Meni su generalno svi izveštaji Evropske komisije postali toliko dosadni i toliko jednolični da ja više ih pažljivo i ne pratim. Ono što je, mislim, važnije za građane Srbije, a i za mene samog, jeste naš subjektivni osjećaj koliko smo mi napredovali na nečemu što se zove vladavina prava, demokratija, pravna država i tako dalje. I to ostavljam svakom pojedincu da proceni koliki je taj napredak ili ne napredak. A što se tiče Evropske komisije, mislim da su se i ti izveštaji nekako pretvorili u gomilu nekih fraza, gledajući da li su formalno pravno ispunjeni neki kriterijumi, da li je legislativa prepisana i usvojena u Skupštini, a da li je praktično primenjiva i da li se poštuje, mislim da nikog ne interesuje najmanje oni iz Evropske komisije.